Prosime ljudi, danas igramo... Šta igramo? Omaga, šta igramo? Ali, gde su moji zadaci? Zadaci su mi kod reaktora. A gde je reaktor? Imam i u... Tamo mi najbliže za zadatke. Tako da idem tamo. Tamo je admin. Da pratim ovog crnog, ja mu baš i ne verujem. Malo mi je sumnjiv. Svi su mi sumnjivi. Kako je... Aha. Zašto smrzim? Diskusija. Vero para kara kara Da, to su reči. Where? No. Ja ne znam. Crveni. Ok, Black Deep. Za koga... Pa ako ja ne čujem... Nigi binja. Ok, to su reči ljudi. Ne brinite se. Ne znam zašto to radim. A ja sam Gren. Ajde idemo. Ljudi, vidimo se kad prođe diskusija. Ready, go! Ljudi, bacili smo Rockstara. To je crveni. A mi sad idemo dalje da bi radili ove zadatke. Nisam vidio ko je prošao kroz crni 100%. 1000. Ovaj zadatak. Aha. 9 1 9 5. Nisam znao za tu karticu. Gde mi je sledeći? Ovde dole. Aha. Idiot. 100% idiot. Jo, mene strada prođe. Prašla. Gde sam ja? Aha, imam i ovde ovaj tu. I ovo. Pola stvari mi je ušlo. Ajde, usisaj ga crna rupa. Idemo. Mene strah pored svakog da prođem. Iskreno, ako ćemo... Mene strah pored svakog da prođem. Ne verujem, ama baš nikom. Ajde, idemo. Ajde, otvaraj se. Kako mogu ovdje? Aha. I imam dva ova zadatka. Ide gore, još jedan zadatak imam. A nemoj mi reći, mora se vraćam dole sad. Vizaj, da bi čas rešio sve taskove. I onda da vidim gdje. Ako je moguće. Ne, da. Ajde, čas da vidim sve taskove. Čas, dok niko nije mrtav. Evo, tu sam. Ajde. To. Sve taskove sam uradio, ljudi. Sad se vraćam doma. Vidim ko je to. Sad ćemo vidjeti. Moćemo tu gledati kao da nam ne vidi. Neće me vidjeti 100%. I odjednom ću da vidim kako izlazi. Eto. Mrzi me da... Nema niko. Idiot! Emergency call. Oh my god. Ko je? Sani, šta je beše ovo? Okej. Asuna. Malo mi njegovo ime. Taj neki njegovski te kontrakst ima. Dobro, zašto sam tako glup? Op, idemo trust me. I trust you. Ja sam glup. I trust you. Šta mi znači trust? Kako se piše?
Дрозде. Сам я забеше из овог. Ахахаха, блю, вот. It's over. Sad kad je naranđasti. Verujem da je naranđasti, ne znam zašto. Ako sam vas... Anto, to pobeda i titula. Victory. Play again ćemo. Ako ima ljudi, ako nema ljudi, onda neću čuvati. Ima tri... Ako nas bar ima... Ako bar uđe pet. What the fuck? Izaći ću u drugi game ljudi, jer nema više ljudi. Ajdemo ovaj. Ima na 7. Teammate, više. Impostori su brži. Vajda, to znači. Impostor vision. I crewmate vision. Oh my god! Ja sam crewmate. Znači, ako sam spor... Aha. Pa brzina mi je baš... Baš napročito ista. Opa, nemoguće. Moram da imam više taskova. Ne bi bilo moguće. Sad će dođe najljubičosti i sve će da mi... Dobro. Rešavat ću taskove. E, reportali, dead telo. It's blue. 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 Zašto nećete gledati? Verujte mi. Znam da mi ne vide poruke, ali verujte mi. It's blah, blah, blah. It's blah. To fan. I think it's you. No! He's not. He's not. Hey, not. Ali Tofen je car. E, lole, Kilahanu. Kilahanu. Jedan. E, rekao sam. Nego vi mi ne verate, eto. I ljudi, to bi bilo to od epizode. Vidimo se u sledećoj. Ćao!